Znači, kao što znamo, tarot je špil od 78 karata i to je nauka. Znači, ceo špil to je kolektivno nesvesno i svaka karta je jedna slika, jedan arhetip koja se nalazi u kosmosu. Prema tarotu, znači, jednaki su svi ljudi i sve religije. Znači, ne deli ljude na boju kože ili na veru. Znači, tarot je kosmička energija koja se nalazi iznad nas i može da reši svako pitanje i može da da odgovor na svaki problem. Znači, to je nešto iznad koje postoji od kad je nastao svet. Doneli su ga grupa žena, znači kao neki bog ili neka kosmička sila i može, znači, iz tarota da se vidi bukvalno sve, znači prošlost, sadašnjost, budućnost, šta god vas interesuje. Vi znate da je naš mozak sastoji se iz svesti i podsvesti. 10% je svest, 90% podsvest. Tih 90% podsvesti čita tarot. Znači, sad ne pričate sa mnom, nego sa tarotom. Ovo je živo biće. Ja sam jedino tu kao medijum. Znači, kao medijum, to vam ne kažem ja. Zato dosta me ljudi zaustavlja na ulici, pita ovo, ono, ne može. Znači, bez karata ne mogu. Znači, ja sam samo tarotolog. Rastumačim tu kosmičku šifru u datom trenutku koju vi postavite i ja vam dam odgovor. Evo, imamo sljedećeg gledalca. Halo, dobroveče. Dobroveče. E, kako ste? Dobro, ste vi dobro. Odlično, jel gledate o Ben? Naravno. Jel vam sviđa šov? Fantastično. E, dobro, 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 najbolji. Recite mi, odakle zovete? Mostara. Dobro, datum. I da nastavimo priču. Znači, izgleda smešno za druge ljude, ali toj osobi se to desi. To izađe ta karta i toj osobi se to desi. I ta osoba posle ne sumnja. Znači, to izgleda smešno za druge ljude koji gledaju, koji ne razumeju to. Zbog toga je ono malo dosta čudan onaj, jer ja jedini radim ovu metodu, ovu tehniku i onda izgleda malo ono smešno kad kažem. Međutim, kad se to desi i to su rekli dosta inteligentni ljudi, znači sa 2-3 fakulteta, nebitno, ja sam im pričao šta da radi, ono, uzmi jaje ili sliku ili bilo šta i oni to urade i stvarno se to desi, stvarno mu krene posao. Vidjet ćeš ovaj što je zvao da baci Marku, da će stvarno da mu krene. Jer je ta energija poslata. Svataš, e sad to izgleda komično za ljude koji gledaju. Halo? Da, dobro večer. Dobro večer, izvolite gospođo. Gledajte OBN, gledajte Big Mama House i glasajte za stanare. Ćao! Laku noć! Laku noć!